mogu da vam slobodno kažem da je ona to objavila u 15-ak listova i novina, znači nije samo pisala za jednu novinu, tako je najlakše. Da je ono kao da si njihov plaćenik, pa mora da im šalješ na određene termine. Ne, ona je pisala gde je htela i gde je priroda teksta. Ja nisam znao da postoji što se zove profil crtica dama. Tu imam dugačak tekst, osetljive, političko, seksualna pitanja. Kada je vodila vam Marićeva žena, ne znam da li je to izlazi, ali znači mi, politika, svedok, građanin, znači ima i listova koji piše nema i taj profil dama mora da ima, ako ne nešto slično, mora da postoji. Onda je u to vreme te tekstove rafalno posijala ovde da se mi malo bolje osjećamo. Kažem, takvih knjiga nema i dragoceno je i ja se radujem što je to jedna mudra i hrabra žena, rekao malo čas, koja ima čulo za društvene napravljenosti. Dobra formulacija, kolega? To je ta dama što ga poračnula, ona tako misli i tako razume ove naše srpske stvari. Ovaj čovjek je čovjek hrabrosti i konstrukcije. On istoriju razume kako je malo ko vidi, a mi po najmanju. Mi ne znamo ko smo, a on uvek pokaže šta je Srbin, šta je srpsko slobodanje. Sad ćemo da čujemo gitaru, pa se ti pripremi. Ne, prvo gitaru. Znači, Obradović, Milutin, tako je. Tako je, maestro Milutin Obradović. Sad će on da izađe pred vas, tako. O njegovom izboru, bilo šta da pipne, bilo šta da oskara, bit će jako lepo. Ja ću vam večeras izrediti malo novu ruske pesme. Lepe i nerođu se jednom lirickom pesmom ovako, da malo čisto.
dođeš, ne pridaš i ne uđoš, a ja starost, tak i bić, pa jej ne štoji, pa jej ne zbivši sa svoj, ja znaju, больше никогда не будет так лежать в моей руке моя рука, и больше никогда тебя не назову, любимая. Ай, любимая. Nije bilo dogovora, primetili ste, nije on slučajno krenuo, Rusi Glaser čuli iz ove knjige Vladimir Volkov, koji pravosljedno vidi kao univerzum, je jedan od 20 najdubljih glasova u ovoj knjizi, tako da mi zahvaljujemo i nadamo se da će nam još koji put se večeras obaziti. A u duhu ove muzičke informacije koje smo imali, ja ću reći da je Slobodan jedan od najznačajnijih branioca srpskog poretka, branilaca srpskih poretka, uvijek su uzbudi, moram da kažem, srpskog poretka, a dama do njega, Biljana Đorović je ništitelj svetskog globalističkog poretka. Znači ovdje je ništitelj i branilac. Prvo ide branilac. Dame i gospodo, dobro večer. Ja nisam trebao večeras da govorim, nego mi je na ulici srela gospođa, pozvala me. Hvala ulici. Osoba koja je trebala da govori se razbolela. Pa ako bude imao neke mane u svom predavanju, vi da mi oprostite. Važno. Branislava Kopernica i ja smo odavno poznanici, njen muž je bio moj kolega u diplomatiji. Znamo se i treba da je zahvalimo što svoje diplomatske časove nije provodila kao druge osobe, obilazeći razne kabinete, razne prijeme, večere, ručkove i tako dalje, nego se intelektualno opredelila da ustanovi kako i na koji način je ceo svet krenuo protiv Srba i pre razbijanja Jugoslavije i u vreme razbijanja Jugoslavije. I ja ću vam reći samo tu istinu da je u ovoj knjizi samo nekoliko osoba u Parizu koje su znale istinu, koje su shvatile. Šta to znači? To znači da državne ustanove, vlada, predsjedništvo, partijske organizacije i druge nemaju intelektualce u svojim redovima, nego imaju ljude koji su poslušni, koji će izvršavati ono što im se naredi. Jedan moj kolega o tome je napisao knjigu, nije još štampana, koja će se zvati Pacovskim kanalima. Znači, svi državnici, političari, akademici, kroz te kanale Pacovske moraju proći. I to se skriva od javnosti. I sad, da vam kažem, pošto je nekoliko ljudi tačno znalo uzroke razbijanja Jugoslavije i strateški plan zapadnoevropskih zemalja i Amerike da se protiv Srba učini sve, da ih se što više istrebi, da se otaraju sa etničkih zemalja i da im se onemogući stabilna država. To je ono što treba da znamo i ja ću vam sada reći da tom projektu pomažu i srpski državnici, i srpski intelektualci, i državnici, intelektualci svih slovenskih zemalja. Samo da vam kažem jedan primjer.
Ja sam u Indiji sreo unuku Ravindra Tagore. Ona je završila Filološki fakultet u Beogradu. Uporedila je srpski književni jezik sa sanskritom na kojem su pisane najstarije pesme sveta Rigvede. I ustanovila je da 30% današnjih naših reči se nalazi u Rigvedama, u tim sačuvanim pesmama u Indiji, i samo je zaključila: taj jezik, sanskrit, nije ono što nauka o njemu govori, nego je to jezik srpskih predaka. I što je najzanimljivije, nekoliko naših istraživača su sad našli lokalnim jezicima, našim područjima, još sanskritskih reči, a najviše od Pirota i Leskovca. Zato Pirotčance ne razumemo dobro, jer su oni sačuvali te stare reči. A da su naši državnici, svi slovenski, naučnici, protiv nas, ja vam govorim o Giancarlo Tomazzolo Tiziano. Njega je pročito neko od ovih ljudi koje je gospođa srela i koji su rekli da su Srbi u pravu. A taj Giancarlo je davno zaključio da Grci nisu učestvovali u Trojanskom ratu. I da oni tada nisu bili na Balkanu. Trojanski rat bio rat između država srpskih i slovenskih predaka. I on je doslovno napisao u svojim delima da su na Kritu živjeli preci Srba, a najistaknutije pleme su bili Jeleni. Međutim, zvanična nauka je to Jeleni pretvorila u Heleni i rekli to su preci Grka. Zamislite šta mi sve radimo. A ove činjenice su poznate, ima ih i u bibliotekama i u arhivama i ovo ono, ali nemate vi ni jedne državne ustanove koje se to pripada. Znači, nije pripada ni Francuska, pa su samo ovi pojedini ljudi, Brigitte Bardot i drugi, to znali na neki način, pa su našoj gospođi govorili to. E sad, da vidite šta je još najinteresantnije, na Kritu, gde Italijan kaže da su Srbi bili u drugom mileniju pre nove ere, imali državu i imali Boga Jarca, Boga rata, koji je imao nadimke Jaro i Jare. Zato se kaže, on se razjario, znači došao je u stanje Boga beži od njega. Takve činjenice naša nauka, naši državnici ne prihvataju. I sad zamislite vi da svi u svetu misle da je latinski jedan stari, početni jezik od kojeg zavise mnogi i s kojeg jezika su reči uz mnogo svetskih jezika. A Virgil je pre 2000 godina napisao je svoju poemu Eneida i na 633. strani rekao da je latinski stvoren tek u 6. veku pre nove ere i na bazi srpskog jezika. I na bazi jednog siromašnog jezika koje je govorila jedna plema u Italiji, mnogo nam poslednog ima. I zamislite vi taj Vergilije koji se uči u srednjim školama i na fakultetima i koji je to napisao našom jeziku, ne znam o to ništa. A zato i Francuzi nisu znali ništa, pa je našu Dragoslavu mogu da razume samo nekoliko njih koji su prekoračili ove svetske strateške planove prema Srbima i prema ostalim Slovenima. A da ta strategija potiče iz drugog milenijuma pre nove ere do danas, govore i svi ratovi, i prvi svjetski rat, i drugi svjetski rat, tako dalje. I ono što mi ne znamo, a uvijek naši govore, Srbi branili Evropu od Turaka. Gospod, od najkritičnijih trenucima Zapadna Evropa je bila saveznik
I ona je Turskoj dala zadatak da popravi pravoslavne crkve Kršku, Bugarsku, Srbiju i Rusiju. I ona je to činila i onda su je 1526. godine naredili da osvoji Bugarsku. Turska je osvojila Bugarsku. A zašto? Pa zato da bi se zaustavio protestantski pokret u Nemačkoj. Mađari iziđu na nemačku granicu, da ih napadaju svake godine i da postave u religiju je mora da se brane od toga. Šta da vam kažem kad se to sve krije? Onda, taj zapad koji je tako pripremio stanovništvo u Francuskoj Bugarskoj kaže, protiv Srba, pa on je sve pripremao i Panzovskim kanalima i ja sam se usudio pred 92 profesora iz celog sveta pročitati svoje doktora, nije bilo komunističke revolucije u Rusiji. To je najveća laž. I niko ne zna da je komunizam trajao od 17. do 19. veka. Na osnovu iskustva iz tog komunizma Mars je po nalogu napisao kapitalizam. U Paragvaji je bio komunizam organizovan od strane Španije i Vatikana. I da kažem šta još mi ne spadamo, a verujemo to zapad. Svi zapadnoevropski jezici, skandinavski, nastali su između 12. i 19. veka, nove ere. A do tada celo stanovništvo Evrope je govorilo grčki i srpski, a latinski je bio samo službeni jezik koji je nametnula Rimska imperija. I sad da vam kažem, ovdje je gospođa srela i Handkea. Ovo što ja sad govorim, mi smo preko faksa slali Handkeu sve ove podatke koje vi danas čujete. I on nije slučajno shvatio suštinu ove naše civilizacije koja je već u propast. Mnogi veruju da se, ako se ne obavi neki preporod u njoj, ko zna da li će život ostati ili neće ostati. I Handke je shvatio ta 1993. godine, kad smo mi sve ovo slali, i on je došao na mesto gde je bila biblioteka 1941. godine srušena od strane Nemaca. Tamo je se molio Bogu, skoro plakao i odao poštu, izvinio se u ime nemačkih država i nemačkog naroda što je to učinio. Evo vidite, znači samo su pojedinci mogli da iskreno pošalju naše dragoseni koje je vam stavila. Drugi niko, zvanična Akademija nauka, zvanične biblioteke, zvanični na udruženja književnika to nisu smela da urade, jer su i oni svi gurnuti u Pasovske kanale. Hvala vam lepo. Vrijeme, izvoli. Malo muzike. Malo predakljate. Ovako lepe. Evo jedna kozačka pesma. Широкая, сколько
край наш, край родной, на душе легкой. Гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна, веселись, братва. Эй, гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна и смерть одна, руби с плеча. Мало верст, распалим костер, пока наш махнул. Зло будет говорить, будет слушать мы, горылку пить, любовать и жить. Эй, гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна, веселись, братва. Эй, гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна и смерть одна, руби с плеча. Гуляй, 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 конь, холодный ветер бьет в лицо, Батка даст команду, бой! Шашки на голову, эй, гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна, веселись, братва. Эй, гуляй, гуляй, пока горит душа. Жизнь одна и смерть одна, руби с плеча. Kako da ne da, Ljubina je bio Rus, ali ne znaju. Malo pa neki Rus. Da. Što je to jedan Crnogorac došao na kratko u Pariz, vezano za knjigu. Milo Đukanović, jedna poznata ličnost, i naša ga, Dragoslava ga uhvati i primora ga da kaže, pošto razumela zašto je došao je Francuskoj da kaže da hoće da rasturi Jugoslaviju, da izađe iz federacije. Jer to je vreme raspada i to je samo da pomislite i onaj druge Srbe i Srpkinje tamo. I Ivan Kumnikić koji živi s jednim, kako bih rekao, strašno zanimljivim Francuzom, pa više razgovara sa njom. To će muškarci da pogutaju u ovoj knjizi. To je jedna druga politika, nije ova prolovska, nego onako baš. Pa je tu Amfilohije. Neverovatno, da to sam... Od Amfilohija neverovatna rečenica kaže, prošao sam 13 katanaca u Hagu da bih stigao do... Znači, kroz 13 vrata, to ni u epskoj poeziji ne postoji, ima 9 kapija. Uzeo si mi nešto reći, razmišljala sam o tome, a pošto ne postoje u životu slučajnosti, i ovo su u stvari moji razgovori, sve su uglavnom stranci, 22 strane ličnosti, ali ima 3 domaće. Neverovatno, to mi je slučajno s obzirom na to što se događa, da su ovde i Amfilohije Radović, moja priča sa njim i sa Milom Đukanovićem, treći Karadžor, a ništa mi nije slučajno. I naš Aleksandar Pavlo Karadžović nikad nije bio pametniji nego ovoj knjizi. To moram da priznam, izvinite. Evo da se našao na svoj račun. Naravno, i to je unika, jedan naš slikar takođe. I naravno čovek koji je, moram da odam tu tajnu, pošto autorka ima zahvalnost Bogdanu Manojloviću.
jedan našljivac kakvih malo ima u svetu, jedan prodoran čovjek koji je dosta pomogao da ona stigne prečicom do ovih ljudi da je dočekana kako treba da mogu s njom da razgovaraju. Ja stavno upadam, rekla mi Vesna, malo poupadam. Vreme, čujete se. Evo, želim na početku sve da vas pozdravim i posebno da pozdravim Verku Lazić, suprugu Momira Lazića koji je preminuo 31. januara i zaista ostavio jednu prazninu koju ja evo sve vreme osjećam dok sedim ovdje jer smo godinama unazad predstavljali njegovu zbilju petkom sa Miljutkom i eto, nedostaje će nam Momir Lazić, a želim da pozdravim i Katarinu Kostić iz Kanade koja je svojim knjigama, svojim sveukupnim radom i životom učestvovala u promociji i stvaranju onoga što je srpska književnost, srpska misao i pronosila tu istinu o Srbima i promocija njene knjige je zakazana za četvrtak u 18 časova i tada će biti i predstavljena na neki način, odnosno posetioci će moći da dođu da kupe poslednji broj zbilje koji smo ja i Momir pravili zapravo eto do kraja njegovog života i praktično se on o tome i dogovarao sa Verkom i dok je bio to poslednjih dana u bolnici, eto tako se to dogodilo, tako da sam osjećala neku potrebu da kažem ovo o Momiru Laziću, jer je on jedan inforatnički general prvog reda, a naša Dragoslava Poprivica je uradila neverovatnu stvar u domenu ovog informacijonog rata koji čini preko 90% savremenog ratovanja. Radila je to u vreme, dakle, pred samo bombardovanje i napravila je nešto što danas predstavlja arhivsku građu prvog reda. Njeni intervjui sa ličnostima sa kojima je ona razgovarala, vidimo danas dobijaju veliko su značaj ovi intervjui, zapravo ta dva intervjua koje je uradila sa našim ljudima, sa Amfilohijem i sa Milom Đukanovićem, ali ovi intervjui koje ona napravila te godine pred bombardovanjem predstavljaju jednu, kažem, prvorazrednu građu za onoga ko će možda jednog dana želeti nepristrasno da razume ovaj period. Šta mi vidimo u toj knjizi, koja je prosto kao neverovatno moćna knjiga, energetski jedan naboj na frekvencijama od kojih se svet veoma mnogo udaljio od te 98. godine. Jer su ovi intervjui zapravo pravljeni sa ljudima i u doba kada je velika bol njihova, naročito, rekla bih, Francuza, a u stvari većina i jesu Francuzi, osjeća se u ovim rečenicama, zato što je to na neki način da njih, njihovoj svesti predstavljalo jasne pokazatelje, taj napad na Srbe, na Srbiju, jasan pokazatelj da se svet nepovratno udaljava od elemenata kakvi su čast, sloboda, ljubav prema otadžbini, vojnička čast i istina. Dakle, sve te stvari nestaju u ratu protiv Srbije, da kažem, zaista to jeste bio rat protiv Srbije, nominalno protiv Jugoslavije, ali u stvari rat protiv Srbije. I kao što je rekao Jean Guitour, francuski akademik, autor istorijskih knjiga i romana Francuska trilogija, njegova odbrana Srba u Francuskoj akademiji 5. decembra 1996. je i tekako odjeknula. On tu u ovom intervjuu kaže sledeće: Srbi nisu na dobrom glasu, ove godine ugušeni su u licemerju francuskih medija, odnosno Srbi nisu u političkoj modi ove godine.
Šta su im 3 mane koje im pripisuju? Prva im je da žive na zemlji svojih vekovnih predaka i da su spremni svoju vekovnu zemlju da brane. Ako nije otmeno sa stanovišta svetskog mnjenja koja misli da otmeno širi borba za ideje, a ne borba za sopstvenu pravedovsku zemlju ili tamo neke stare, ruinirane manastire. Druga mana im je što su hrišćani, a to je predmet poruge zapadne misli koja se razbaškarila u ateizmu, budizmu i islamu. Ta zapadna misa u ime prava čoveka ima milosti prema odbrani i simbolima veštičarenja svih vrsta, ali nema milosti prema onima koji nose krst i koji se osjećaju kao hrišćani. Treća mana im je verovatno neoprostiva, bez obzira što za sada nije obelodanjena, da su Srbi kroz istoriju bili najiskreniji prijatelji Francuskoj. Srbi su dobili zajedno sa nama rat 1914. o kome se više ne govori. Rat čiji tragovi, okolnosti i posledice se potiskuju u tamu, da bi se slava pobednika tog rata položila u postelju modernog sveta, potonulo u ekumenizam. To su te rečenice, znači to je taj trenutak kada je sve oslikano tim rečima, kod ljudi koji su to videli. Jean de Tour je rekao, časno je biti u Srbiji, a Brigitte Bardot je rekla, ja sam na strani Srba. I danas kada je Dragoslava, kako mi je ispričala, pozvala neke svoje sada verovatno bivše prijatelje koji su odnedavno postali od Srba Montenegrini, očevidno, rekli su, pa ja nisam na strani njoj, nećemo doći, nismo mi na strani Srba, mi smo na strani svog naroda. Znači, više, to je sad. Znači, najnovije okolnosti u tom rasrbljavanju. Ali časno je biti Srbin, kao što je gospodin Jašević rekao, časno je i važno je biti Srbin, ali pravi Srbin. Malo je danas pravi Srba. A to je Brigitte Bardot, dakle žena koja je, evo, koja je više puta istakao da svaki muškarac nezaboravno ima pamćenje u odnosu na Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, koju je intervjuisala Dragoslava Koprivica, je Brigitte Bardot potpuno svesna da je kolektivizacija sveta put u propast i da sve te šarene laže, svi ti filmovi i tako dalje nisu ništa prema onome što jeste otadžbina, što je čast. Ona to upravo i kaže. Jedina vrednost, kada je Dragoslava pita da li bi se vratila filmu i kada ona to kategorički odbija i govori sa velikim kritičkim odnosom prema filmu, prema filmskoj karijeri, prema lažima filmske industrije, videvši kao onaj spektakl, spektakularizovani svet koji zapravo uvodi ljude u matriks, formatizuje ih da bi ih na kraju uništio. A naročito taj svet slavnih u domenu filma, a tu vidimo koliko je tragedija proizvela, pogotovo kada su u pitanju glumice. Znači, samoubistva, potom propadanje, tonjenje u bolest, u psihijatrijske probleme, to proizvodi ta slava onda kada u jednom trenutku se pojave nove neke snage, tada tako ženske, pa onda ove padnu u trajnu depresiju i potpuno sebi unište život. Brigitte Bardot je intelektualno se pokazuje u ovim intervjuima kao žena koja je potpuno svesna promjena u svetu i koja hoće da ide u susret onome što je za nju važno. A to nije novac, kaže ona, jer je to jedina vrednost koja danas upravlja svetom i vodi svet. Za mene je to tužna činjenica, jer je sadašnje vreme dekadentno i duboko degradirajuće. Ja sam vaspitana u sredini i vremenu koje me je naučilo drugim vrednostima, čast, poštenje, poštovanje otadžbine, poštovanje porodičnih vrednosti. Danas nema toga. I što se desilo sa intervjuom kad je ona to izjavila, a Dragoslava objavila u Ninu 30. aprila 1998. godine, to je izazvalo naravno jedan neverovatno dobar odnos nas, naših intelektualaca,
intelektualaca, svi su bili naročito muškarci, evo to će nam Milurko se setiti tog vremena, bili su na krilima, ali ne naravno i u francuskom mondu, jer je francuski mond postao poprište za jednu veoma ružnu kritiku tog intervjua koje je izrekao Urdan. Francuski Figaro potom, međutim, objavljuje tekst Patrika Bessona i Patrick Besson, sve se to dešava, znači, veoma brzo, slede događaja. Ray Urdan prvo zapravo proglašava Brigitte Bardot jednom, prosto je želeo da je samelje u tim svojim rečenicama, ironično se poigravajući, kao ona voli Srbe, a eto siroti muslimani, stradaju, sva su sela ispražnjena od muslimana, tako je išla. I on tako intonira taj svoj odgovor da Patrick Besson to naziva u Figaro'u, znači odgovor na Urdana, pozivom na genocid protiv Srba. Znači, polemika je bila veoma žestoka i ona je, evo šta rekla, evo tog pasusa u tom intervju koji je izazvao najveći mogući odijum, oni koji su bili na strani, a oni su bili izuzetno brojni, dakle, strahovita je bila, kao što svi znate, taj odijum protiv Srba i negativna propaganda, a ona je rekla, naravno, ja sam na strani Srba, to je razumljivo, muslimani osvajaju svet, njihove navike i običaje, protivni su svakoj civilizaciji, oni su barbarski. I kada to izjavite tada 98. naravno da ste izazvali takvu vrstu problema, ali rekla bih da je Brigitte Bardot time sebe upisala zlatnim slovima, upravo tim intervjuom koje je dala Koprivici, jer je dat u pravo vreme, beskompromisan, u vreme najveće satanizacije Srba i najvećeg odijuma. Bernard-Henri Lévy i ostali su držali svoje histerične antisrpske nastupe ovde, kao i u Francuskoj, ali i ovde, uz podršku drugosrbijanskih perjanica antisrbizma. I nastavlja se, dakle, 3 intervjua sa Brigitte Bardot, gde se vidi da je na inicijativu dečije radionice Tarđi, a Pravoslava Koprivica je osnovala tu radionicu, tokom meseca novembra 1999. pokrenuta u Parizu i Francuskoj humanitarna akcija Topla pidžama srpskoj deci. Tu su bili slavni, dakle, ljudi, oni koji su intervjuisani u ovoj knjizi, oni su i dali podršku. I to su imena kao što su Vladimir Volkov, general Marie-Pierre Gallois, akademik Jean Dutour, Peter Handke, Alain Malraux, Frédéric Dutour, Alain Pocard, François Darken i tako dalje. Ova knjiga je, kažem, izuzetno dragocena. Zašto još? Zato što ta knjiga nastaje na tačno se, to je taj rez između epoha. Znači, izlazimo iz jedne epohe koja se može opisati ovim rečima koje se koriste za ljubav prema otadžbini, ideja časti, ideja slobode, porodice, dakle, vrednosti. Ka onome što postaje, ono što i Dutour naziva veštičarenje. To je sada veoma jedna važna reč, jer je ovde u ovoj knjizi to prisutno na jedan izvanredan način. Ali pre nego što vam kažem na koji, želim ovu prvu stranu da opišem. I Miljurko je skrenuo pažnju na Ivanu Mikić i Luja Dalmasa. Ništa čudno, jer je taj intervju ovde zapravo oličenje ideje slobodne ljubavi i onoga što može da nastane unutar toga, a da bude malo, znate, ovako u dosluhu sa Markisom de Sadom i njegovim imaginacijama i onim što je on realno opisivao u svojim uzavrelim romanima.
u kojima je seksualna mašina glavni junak. Naime, što je ovdje zanimljivo? To jeste bio taj jedan moment koji shvata Dragoslava Koprivica kao relikt tog sveta koji nestaje. Jer taj svet je nestao i taj svet koji upisuje, a jeste i sada tako uzbudljiv, tako, mislim, za one koji imaju takav pogled na svet i to smatram uzbudljivim, ali mogu da prihvatim da jeste Ivanka Mikić i Louis Dalmas. Jedan izuzetno bogat Francuz koji se bavi raznim poslovima i možemo da kažemo da je on uspešan poslovni čovjek. A Ivanka Mikić je naša balerina. Ona je zapravo bila najveća nada našeg baletskog sveta. Završila je baletsku školu u Beogradu, bila prima balerina Narodnog pozorišta, Odilija u Labudovom jezeru, Kurija u Ljubavi, Čarobnica, zvezda Danica u Ohridskoj legendi, igrala sa Duškom Sitnijom, s Jovankom Njegojević, Katarinom Obradović i tako dalje. Odlazi u Pariz da se usavršava u poznatom baletskom studiju Vaquer i uči klasičan balet, tu upoznaje razne ljude istog sveta, najvišeg moguće kada je ta umetnost u pitanju i jedan baletski menadžer je poziva da dođe u Keln i postaje prima balerina Kelnskog pozorišta. Međutim, ta žena sa 26 godina na otvorenoj sceni pravi most i pucaju i kičmeni pršljen. Peti lumbalni pršljen i njena baletska karijera je bila završena. Na žalost pozorišta, ali na sreću Louisa Dalmasa, kod koga se obrela u njegovoj agenciji Dalmas. I tu je opisan taj njihov život i upravo njihov pogled na slobodnu ljubav koju su oni tu sada opisali na velikom broju strana i koje je Dragoslava Koprivica prenela svojim čitaocima. Ono što jeste u tome svemu nekako sa nekim izaziva neki nostalgični prizvuk je zapravo svet u kome smo se potom obreli, a u kome se inženjeringom formatizuje apsolutno sve i inženjeringom zapravo se sprovodi i politika seksualnosti koja ima zadatak da određeni grupac je, znate već koje, postavi na ne samo ravnopravno mesto u svetu seksualnih i bračnih odnosa, nego na primarno mesto i koji namerava da sve koji su odani, dakle, prirodi i životvornosti kao principu koji treba da uređuje sve oblasti života, a naravno seksualni i porodični, da ih stavi na marginu i da ih čak ukoliko insistiraju na tome da je taj put prirodan i jedini ispravan, da ih stavi i na optuženičke klupe i pomoćnost strpa u zatvore. Vidimo kakav je proces nad doktorom Vladimirom Dimitrijevićem, profesorom koji je izložen sudskom procesu zbog toga što je, zbog svojih naučnih radova, kojima je govorio o hrišćanskom pogledu na svet u odnosu na tu populaciju, on je u zatvoru, ne u zatvoru, nego protiv njega se vodi sudski proces, vodi se protiv doktora Miše Đurkovića, vodi se protiv profesora Risibojevića iz Novog Sada, a vidimo da se vodi protiv profesora Popovića iz... Tako da vidimo kako taj svet funkcioniše. Zato je ovaj intervju, a kažem, izuzetno značajni intervjui koji se nastaju na tom prelazu gde se vidi taj francuski duh iz François Sagan, Dobar dan Tugo, žena koja je prima u svom salonu, sve to Dragoslava Koprivica tako lepo upisuje da se vi nađete sa François Sagan i njenim viđenjem, pa čak i njenim mišljenjem o Brigitte Bardot i o tome da ona to ne prihvata, jer ona je žena slobodne ljubavi takođe. Onda Julija Kristeva, dakle jedna od najvećih teoretičarki
psihoanalitičar koja govori o poziciji u kojoj se nalazi savremeni čovek sa te psihoanalitičke pozicije. Sve to ima u ovoj knjizi. Ali ja bih sada mogla, znači svaki od ovih intervjua, da vam prepričam i vama bi to bilo veoma bi vam bilo interesantno, jer su ti svi intervjui fenomenalni. Pa bolje za 700 dinara da uzmu knjigu nego da... Ali da, upravo ste, ali moram nešto da kažem. Jedan intervju je za mene tu, jer jesu tu i vodeći generali, sve je to jako važno za našu zemlju i svi su oni, znači, učestvujući u tom ratu, vidjeli da je to rat koji vodi novi svetski poredak protiv Srba, da oni u tome učestvuju, jer su neki bili na mestima rukovodeći u generalskim pozicijama u tom ratu. Tako da, ono što jeste jedan izvanredan moment, to je intervju sa Jean-Edernom Alijevom. To je čovek koji je bio izuzetno medijski snažan, možemo ga nazvati medijskim magnatom. On je imao kanal 5 francuske televizije. I bio je zapravo jedan čovek koji je sebe video kao Srbina. Da, kako je to objasnio? Kaže, ja sam poreklom Kelt, a to su Srbi, prema tome ja sam, kaže, prirodno prijatelj i brat sa vama Srbima, naše prijateljstvo je, kaže, i porodično i političko. I nije imalo uopšte, dakle, mogućnost da skreni se toga. To je međutim čovjek. Ne samo što on objavio bestseller Izgubljena čast François Mitterranda, već je on krenuo da razara, dakle da obelodanjuje ono najvažnije, što je tada bilo još uvek velika tabloidna, a to je satanizam u vodećim svetskim elitnim krugovima, ritualno ubijanje dece u zamkovima širom Evrope i pokazao je, krenuo to da radi, tada je izbila čuvena afera Ditrug i ta afera Ditrug nije završena do danas, ona je grubo prekinuta na ulicama nakon što je ovaj čovek, Jean-Eder Alijev, otkrio i krenuo da govori o belgijskom zamku koji se zove na engleskom Mother of Darkness, znači majka mraka, gde se u stvari po svemu sudeći po onome što se može pročitati o tom zamku, dakle pripremaju žene, veštice, obučavaju različitim putovima, ali tu se nalazi jedna prostorija koja se naziva 1000 lještećih svetiljki, da tako to prevedem sa engleskog. I šta je zanimljivo? Ako pogledate, George W. Bush, stari, je tokom svoje inauguracije spomenuo tu naziv te sobe 1000 lještećih svetiljki. Onda je to pomenuo još u svojim najvažnijim javnim nastupima, 6 puta. A pre 2 godine, znači 2018. Donald Trump u jednom svom javnom govoru se osvrnuo na to, pa je rekao 1000 lještećih svetiljki, sećate se, kaže Georgea W. Busha, šta li mu je to značilo? Kaže, i tako, ali skrenuo je pažnju. Znači, to je izuzetno važan intervju Dragoslave Koprivice, a Dragoslava ga baš pravi u jeku te afere Ditrug i, boga mi, neposredno pre nego što on je premine, a kako je preminuo, pao je sa bicikla. Možete misliti. Dakle, u Deauvilleu vozeći bicikl, okolnosti nisu razjašnjene, ali možete misliti. Zašto je on preminuo? Jer je bio čovek koji nije hteo da stane i na osnovu ovoga, znači što je u ovom uradio i što je Dragoslav uradila tim intervjuom, je trebalo da dođe u Beograd. 500 000 ljudi
ljudi je bilo na ulicama Belgije tražeći da se ispitaju sve te situacije u tim zamkovima koje su tu pomenuti. A naročito u tom zamku Mother of Darkness. Dakle, to su mesta gde se ne, i to čovek opisuje, znači ne samo provodi se ritualna seksualna žrtva, ne, ali se sprovodi i ono što je takođe sada jako dobro poznato, a to je takozvani lov na devojke i mladiće i decu po šumama koje su u vlasništvu kraljevskih voda. Da ih oni love kao pravi lovci, daju im vreme da oni se sakriju i tako dalje. Znači, ekskluzivno, to je zapravo Edernov intelektualni testament, objavljuje ga Figaro magazin, ali izostavlja neke odgovore koji nisu politički korektni. Original tih odgovora daje ovde Dragoslava Popovića. Znači, to je jedan moment koji pokazuje koliko je Dragoslava Popovića bila na nivou zapravo neverovatno, praveći razgovore sa najvažnijim ličnostima Francuske, dolazeći do svih njih i pronalazeći, zapravo beležeći taj trenutak na prelomu epoha besprekorno. Zato je ovo arhivska građa prvog reda. Tu je intervju sa Hankeom i tu je takođe, dakle, intervju sa čitavim nizom francuskih časnih generala. I to je ono što je zapravo fantastičan dokument, fantastična arhivska građa koju će, sigurna sam, jednoga dana koristiti u svojim istraživanjima svi oni koje bude zanimalo šta se tada događalo. Srbija je sada u jednom sasvim drugom, u jednoj drugoj poziciji, dakle potpuno porobljena i potpuno, evo sad možemo, nisam još pogledala kako je ta vladina, kako je kulturna politika, jer se sad pravi kulturna politika vrlo precizna do 2029. čini mi se, i kaže premijerka Brnabić prvi put da Srbija ima ta kulturna politika. Sad treba vidjeti koji je to kulturna politika i da li je to kulturni inženjering, odustani od svojih korena, odustani od svega onoga što su uvidjeli ti francuski intelektualci kao nešto za što jedini i vredi i povinovati se jednom životu u kome taj inženjering završava ne samo sa Srbima, već i sa ljudskim rodom, jer ljudski rod ukoliko bude zaista bačen u ono što ga baca ovaj novi globalni poredak, nema nikakve šanse da ostane i preživi, a kako bih rekla, i ne treba, jer takav čovek, on samo je materijal za razgradnju i stvaranje nečega što nas hoće da napravi novi svojski poredak. Dakle, čovek bez ovih osobina koje su ovde opisane i bez ovakvih ljudi, bez ovakvog mišljenja, bez ovakvih hrabrih ljudi, vi tu vidite, znači ne vidite ono što sad možete čuti od tih intelektualaca. Doduše imamo sada ovde američkog ambasadora koji se ono nešto kuba da bi nam se dodvorio, pa smo mi sad za dobro. Ali dobro, trudi se da kuva i tako dalje. Ali ovde su ljudi od te snage viteške i od časti viteške i viteške egzistencije u peru, u svemu. I to je ono što izbija sa svake stranice. Ja sam veoma zahvalna Dragoslavi što je sve to uradila. Ona zapravo se bavi i jednim velikim istraživačkim poslom u domenu istorije. I to radi veoma uspešno i o tome je bilo već reči u ovoj prostorijama Udruženja književnika Srbije, ali bit će i tek, ima tu razne nađenja koje nas očekuju, koje nećemo otkrivati, jer hvala što ste me saslušali. Bravo! Ovaj su vazduh nije sprečio Biljana Đoga još, naravno. Ovo je ona išla u korak sa događajem. Tako da, a ova knjiga se pojavljuje sad. Ona je, posle ovakvih intervjua, mogla da napravi
sasvim prirodnu knjigu koja izašla još 2010. Znači, dosta pre ove, Besmrtni Castro i srpski rod. Jer prošla je ovu školu razgovora sa generalima, sa ljudima, kako bih rekao, svoje vizije, svog stava, beskompromisni, i to je bila sve priprema. Hvala joj što je takva, pa sad da čujemo koju reč. Inače, knjiga je 700 dinara, što sam rekao, nemojte da se raziđete. Da vam Biljana prepriča ovo sve. Hoće postati sad. Kako hoćete, Prvo tebe da čujem. a meni, da, evo, Nek on prepriča. već se dužimo, dobroveče svima, ovako još jedan put sa ovog stola i hvala vam što ste došli i toliko tu ima i mojih prijatelja i kumova, vidim i nekoliko ljudi i to. Neko je vreme virusno i tako da kad sam vas ugledala ovde, znajući da je virusno vreme jako me ogledalo. To se kaže predizborno vreme. Da, predizborno, da. Hvala mojim gostima na ovim rečima koje ste čuli ispred Vesna i za vaše izvinjenje, pošto je danas se stvarno okupalo o visokoj temperaturi, minuto, evo, je to lepo radio zamenjivao je, tako. Hvala mom divnom Slobodanu Jarčeviću, od koga sam puno toga naučila kad sam krenula u svoju prvu knjigu, kad sam shvatila da je u novinarstvo odavno prestalo da bude faktor progresa čovečanstva, kad sam shvatila da je pod ogromnim poslednjim šeširom kontrole i onda sam prešla na literaturu, računajući da tu još uvek ima slobode i to je bio put i kada sam srela i Slobu Jarčevića i druge njegove kolege i tako, čak sam i preko njega, čini mi se da sam postala dobro i akademik, čini mi se, dobila sam nedavno da ovako, da. Ali krenula sam u tu istoriju prosto, jer to je neki put, možda je sve te knjige pomalo smela, koje ću reći, nisam stigla sam do Slobe, moram da kažem to, vratit ću se sad o knjizi, moram da se zahvalim i divnoj Biljani Đorović, našoj velikoj novinarki, profesionalki, jednoj velikoj srpkinji i profesionalcu, jednom eruditi oblasti novinarstva koja nije zaboravila šta je novinarstvo i koja uprkos limitiranoj slobodi i uslovima u kojima živimo slobodno proći tim putem slobode, slobodno kao i naši sad Srbi u Crnoj Gori nosi tu baklju slobode, a kad se upali ta baklja slobode, mislim da je samo može ugasiti onaj moment kad se pobedi zlo. I Biljan mi je inače bila divan sagovornik u mom rodnom mestu, Gornjem Milanovcu, gde ćemo tamo da pravimo isto neku kulturnu oazu, pošto je ona na neki način tamo došla pod rudnik, gde sam pravila jednu promociju u septembru je bilo u Gornjem Milanovcu, Biljana mi isto govorila i zaista mislim da je onako Milanovac ostao bez gata, kao i vi sa ovim rečima koje ste čuli. A ovo je divan maestro Milutin Obradović, koga sam isto upoznala na tom nekom mom putu učenja i kročenja kad sam krenula ovim vodama, neke potrage za istinom o mom brodu. I sreća sam što sam ga srela i tada sam shvatila kako je on u stvari vrlo univerzalan jedan maestro, jer uopšte nije profesionalac koji zna i da svira i da misli, i uvek ustupite zapravo. Hvala ti, Milutine. Neću mnogo da govorim o ovoj knjizi, zaista mislim da ste dobili neku baš izuzetno veliku, jaku, ličnu kartu ove knjige i to. Samo mogu da vam kažem da sam zaista u to vreme pred bombardovanje bila u jednoj vrsti stanja šoka kad sam osetila taj u tom gradu svetlosti u Parizu, u tvorevini inače,
Parizu, tvorevini jednog praserbijskog plemena, Ljutići, Ljuteci, kako bi oni rekli, kad sam osetila taj neki združeni udar tame u odnosu na moju zemlju, u odnosu na Srbiju, znači govorim to je period pred bombardovanja. I sve te ličnosti koje sam sretala, do kojih sam dolazila, zahvaljujući uz pomoć jednom našoj živoj legendi i dan danas doktoru Bogdanu Manojloviću, koji pred komunistima, čija porodica 46. godine se odrela u Francuskoj, pošto je otac odbio da sudi na procesu koji se odbio tada. Dobro, nije važno, tada su otišli i koji je dupli doktor, koji je bio veliki prijatelj Samuela Becketa, doktorirao na Becketu, veliki prijatelj Pabla Picassa, doktorirao i u psihologiji, bavio se naučnim istraživanjima i tako dalje, i koji imao veliku prohodnost tamo i zaista zahvaljujući njemu stizala sam do svih ovih ljudi. U dijapazonu od Ismail Kadarija, koja pričam posjećam bilo 1998. godine, gde sam prosto u tom razgovoru sa njim i kao što sam mi stavila napomenu, bila malo zatečena i žalila što se pred Kadarijom nije našao neki jači intelektualac ili tako dalje da bi mogao da mu parira i to, mislim, nisam sujeta pa to mogu da kažem, ali i već i tada se osetilo i naziralo šta se planira. Znači, u lepezi od njega, pa preko ovog divnog takođe Francuza koga je Biga spominjala, Jean Eden Alija, francuskog disidenta, i koji je jednog sjajnog intelektualca, jednog sjajnog borca protiv novog svetskog poretka, od koga sam jako puno naučila, pa nadalje. I sad, pošto je ovo, da ne dođem i tako, spominjali smo ga možda kratko ili ne, htjela sam samo, evo, možda do jednog Vladimira Volkova, koga ću vam samo jedan deo mali pročitati ovde, s obzirom na ovo što nam se sad događa, mislim na ovo buđenje naroda koje se događa u Crnoj Gori, i mislim na tu upaljenu baklju te neke slobode, i mislim na ono drevno, jer mislim da su isplivali svi slojevi srpskog bića sa ovim negde potisnuti u svemu onome što smo živali, u svim indoktrinacijama kroz koje smo prolazili, potisnuti da su sad isplivali. I ja sad spremajući se za ovu promociju i da budem iskrena, možda sam više razmišljala o toj našoj braći dole u Crnoj Gori, nego možda ovoj knjizi, zato što osjećam to jedno buđenje naroda i osjećam u stvari, kako bi se to reklo, i onaj u srpskom kodu hodiš zemljom, a držite nebo. Mislim da je to neki probuđeni hod neke naše uspravne prirode, osjećanje sopstvenosti i sopstvenog ponosa. I vrlo sam ponosna, nekako sviđa mi se ovaj, pošto ništa nije slučajno, sviđa mi se i ovaj trenutak sad kad pričam o ovoj knjizi, a gde imam aktere i Mitropolita Radovića i Mila Đukanovića i to, ali htjela sam da pročitam jedan deo od jednog čoveka od koga sam takođe puno naučila, poreklom Rusa, velikog francuskog pisa Vladimira Volkova, koji je po literalnom opusu i snazi književnog izraza spada u red najvećih francuskih pisaca poslednje generacije. Roman Metro za pakao, donovu književnu nagradu Jules Verne, montažu je Francuska akademija proglasila romanom godine, a romani poput Zaokreta, Izdajnika, Čudi mora doneli smo svetsku slavu. Rusko poreklo, rođeno u Parizu porodice ruskih emigranata, nedvosmisleno je odredilo njegov literarni univerzum, pravoslavni svet. Poput Maleroa, koji svoju nadu piše posle građanskog rata u Španiji, Volkov posle rata u Bosni piše Pomor. Ova epska alegorija srpske sudbine uskomešala je duhove epiteta politički nekorektno, a njegov poslednji roman Anđelska kronika ne silazi sa top lista neočitanih knjiga, a od 20. januara na Parijskoj pozorišnoj sceni Moftar prikazuje se Jalta,
koju je Volkov sam režirao. Ja sam ga pitala da govoreći o literaturi jednom prilikom Umberto Eco se zapitao čemu mi pisci služimo? Šta vi mislite o tome, pitala sam ga. Bliže moje misli bilo bi kome mi služimo. Vekovima odgovor je bio jednostavan. Služili smo Bogu i kralju. Danas po nekima nema Boga. Ja sam hrišćanin i služim Bogu. Čemu služe pisci? Za mene su pisci u suštini zanatlije. Moj pradeda Petar Iljič Čajkovski govorio je da pravi simfoniju poput obućara koji pravi čizme i pritom zna da koža treba da je kvalitetna, otporna na vodu, čizme udobne. Koristeći svoje umeće da bi čizma bila dobra. Za mene je pisanje akt umetničkog stvaralaštva, kreacija kao imitacija Božjeg akta stvaranja sveta. Stvaramo da bismo razumeli kako je Bog stvarao. Činjenica, pitao sam ga da je dugo u Francuskoj profesionalno, šta ga je najviše uticalo na njega da se angažuju u našoj volnoj jugoslovenskoj priči. Činjenica da sam dugo u Francuskoj profesionalno radio na dezinformacijama. Mnogo sam se bavio tim problemom, u vreme kada Francuzi skoro da nisu znali šta je to. Već u prvom momentu, kada sam se zainteresovala za događanje u bivšoj Jugoslaviji, shvatio sam da je to tipičan školski primer dezinformacija. I danas, na svim predavanjima koje držimo vojnim ili civilnim krugovima, počinjem sa tim školskim primerom. I ono što je značajno i čini mi se važno u trenutku, kao i jedini put nade koji vidi, pitala sam ga koji je za njega put nade, on kaže pravoslavne sam vere. Sva moja metafizika je hrišćanska, moj univerzum pravoslavlje. Nalazim da je to najlepša konstrukcija stvorena u glavi čoveka. Možda je to tačno, možda ne, ali za mene je to istina. Tačno je zato što je lepo. Hrišćanska filozofija je lepa. To je svet u kome ja živim, bez koga me nema. Da mi se dogodi da shvatim da je to pogrešno, kucao bih sebi u glavu. Bilo je perioda kad sam bio bliže ili dalje od religije, ali uvek za mene je to bio jedini put nade. Ne vidim drugu nadu za svet, ne verujem u progres, ne verujem u ideologije. Evo, to je, znači, spomenuli smo Volkova, već smo dužili, možda treba muzika, ali zaista iskreno, ono što osjećam i mislim zaista da jeste, da sam napisala jedno svedočanstvo koje ima neku težinu i jačinu i nadam se da će jednog dana na neki konkretni način poslužiti mom divnom rodu. Živeli i zdravi. Bravo! Može, naravno. Htela sam da te pitam kom kriterijum si birala saradnike i da li je bilo oni koji su odbili da odgovaraju na tvoje? Pa, jesu odbili, da. Tražila sam, pošto je to bilo jedno stravično vreme jedne horske, medijske satanizacije Srba u Francuskoj. Vi to ne možete da zamislite, a pogotovo mi još koji smo živili u nekoj iluziji, o srpsko-francuskom prijateljstvu. Sad mogu da kažem iluzija, verujem da je bila iluzija. I to, ali pošto je to ta jedna Francuska, ta jedna elita koja nema veze, kako da kažem, sa medijima koji vladaju i taj novi svetski poredak i koliko je Francuska već odavno izgubila svoju suverenost i to se posle može da razumeti. Tako da su svi ti časni ljudi koji su imali težinu, bilo je akademici, bili generali, oni su bili praktično na marginama društva i to.
Ja sam pokušala, a celu tu priču post-satanizacije Srba predvodio je takozvani filozof Henri Berlin-Lévy i Alan Finkielkraut, koji su zapravo plaćenici Novog svjetskog poretka, koji su predvodili. Ja sam bila tamo prisutna i kad su napali centar, radila sam u našem centru kada je Berlin-Lévy organizao napad na naš kulturni centar u Parizu. On je predvodio, to je bilo zaista, dokle to je išlo. Recimo, on mi nije dao, ja sam htjela da imam neku priču sa njim, ne, on me odbio. Ali ovo su ljudi koji su bili na neki način dosta generalima, koji su svedoci bili učesnici rata. Philippe de Morillon, koji je bio komandant Fora u Bosni, je tako, pa Delaprel, koji je također bio komandant Fora u Bosni, znači koji su učesnici i svedoci te drame. Govorimo o tom najvećoj geostrateškoj misli Evrope koju Evropa imala, o generalu Marie-Pierre Gallois, koji inače bili ministar odbrane de Gaulle, i zaista centar geostrateške misli, to više i ne postoji taj kalibar čoveka, koji također, koga sam želela da dođem do njega i da čujem njegove viđenje i hvala Bogu izdigla i posle smo i zaista postao veliki i dobrotvor. On je odigrao posle izigranje također od francuske vlade, od strane francuske vlade izigrana poslat je bio u misiju, pošto je on ipak važio tamo za srpskog patrijarha, da tako kažem, veliki general, veliki čovjek, i onda ga je, kada su pali, ako se sećate, taj avion u Bosni sa francuskim pilotima, ne znam da se sećaju ove, stari da se sećaš toga. I onda je francuska vlada angažovala da idu u misiju oslobađanja, da pomogne da se oslobode francuski piloti, i on je otišao u Bosnu, primio ga je Ratko Mladić, i u razgovor sa Ratkom Mladićem i tako dalje, naravno, oslobođeni su francuski piloti. Ako su danas oslobođeni 1. januara, oni su 2. januara otišli u Francusku da bi porodice tih pilota u Francuskoj saznale da su oni u Francuskoj tek mjesec i po dana kasnije. Znači, bilo je zabranjeno da se javi porodicama za oslobođeni, to je sve zbog zloupotrebe kasnije i političkih zloupotreba vezano i za Ratka Mladića i sve ono što se događalo, da se, hoću da vam kažem, on je bio očajan, general je bio očajan, javno je o tome progovorio, da je to čista laž i dezinformacija, da je naišlo na razumevanje, da je Ratko Mladić odmah oslobodio ove pilote i tako dalje, a da francuska vlada je držala tu anonimnosti, što je potpuno tako, zamislite, čime su se sve služili tamo. Tako da, eto i ovdje, ne znam, eto, kako sam birala nekako po intuiciji, po osjećanju šta zanima oni koji su mi poljubili, ima i oni koji su ga pljunuli i tako, Tako da je bilo. To uživo. Ja želim da pozdravim gospođu Petricu, da se zahvalim i zbira sam oduševljena knjigom koju ste napisali i sada ste me posjetili na period od pre 40 godina. U Beogradu je u Studentskom kulturnom centru imala sam promociju legende svetskog novinarstva o Jana Kalači i ja sam malo pre ovde na ulazu rekla: vi ste srpska Jana Kalači i treba da budemo ponosni što vas imamo. Svi Hoćemo jednu, Srpsku, hoće srpsku. Mogu biti možda francuska, srpska ne. Hoćeš ti Hvala srpski da nas Milutine, hoćeš ti kao Miodrag da ošlo ti da ga upraviš? Pa doktor. Ajde Miodrag, Ja ću vam pravo branjačko. To.
nam raspazala mnogina, od njuma se ništo ne vidi. Samo ede grzele, pod njimi sedi mogiče mlado, terziče, mogiče mlado, terziče, točiče, će mi sa širše leče to, so da ga ne meriš, so igla da ga ne bodeš, so oko da go sašiješ. Božano momo, ubava, Božano, će ti sašije na leče to, pogača, kroz trepki brašno da seješ, so suzi da go zamesiš, na grudi da go razviješ, so duša da go ispečeš, so duša da go ispečeš. Ovdje da vam sviram ruski pesmu, koji će završim s jednom veselom ruskom pesmom, ovako malo svirački, zahtevnija, ali je zato vesela života. Если у вас нет дома, пожар ему не страшит, и жена не уходит к другому. Если у вас нет жены, если у вас нет жены, если у вас нет собаки, ее не отравит сусед, и с другом не будет драки. Если у вас друга нет, если у вас друга нет, а каждый дорогих массами рубашку сдувает. Думайте сами, решайте сами, не иметь. Думайте сами, решайте сами, не иметь. Если у вас нету тети, то вам ее не потерять. Если вы не живете, то вам ее